Jel idemo? Idemo, let's go. Snimi. Snimam. Ali ćemo se anhajzim. A snimaš nas kako pričamo? Sve snimam. A neće on ću bastove neke muzika izvona. Neću, neću. Ja on će to izrazat. Ma jok. Muzika izvona i von, muzika izvona i mi. Hajmo. Hajmo. Let's go! A? Pa sak što? Ja mama utim, baj parklac. Ja ću malo po gasu. Ma ja. Ajde. Pići. Thank you.
Ja. Da wollt ihr aufhalten kurz. Thank you.